osnovaca i srednjoškolaca koji će u školama moći da poprave ocene od 1. juna, studente će predavanja na fakultetima moći će da ih prate od 15. maja. Praktično od sutra, je li da? Da. Tačnije od sutra. Da li je u pitanju samo online nastav ili će biti održavana i ona praktična? Pitanja su za prorektorku za nastavu Univerziteta u Novom Sadu, profesorku, doktorku Sanju Podunavac-Kuzmanović, koja je naša gošća. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Zvanično fakulteti počinju da rade od sutra, ali evo vi nam malo pre rekoste, neki naši novosadski su već počeli. Da, tako je. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je uputilo dopis svim univerzitetima u Srbiji sa instrukcijama u vezi sa postupanjem visokoškolskih ustanova, baš sa otvaranjem objekata zbog završetka ovog letnjeg semestra. I datum jeste 15. maj, tako da od sutra već možemo očekivati dolazak nastavnika i studenata. Međutim, ono što sam sigurna i znam da su neki fakulteti već od ponedeljka otvorili svoja vrata za nastavnike i studente. Sjajno. Praktična nastava uz mere bezbednosti će sada sve što sledi funkcionisati, pretpostavljamo da li ste po tom pitanju rešili što tako treba. Tako je, o tome se jako mora voditi računa i takođe preporuka ministarstva jeste da se predavanja i dalje drže na daljinu, a da se organizuju termini za nadoknadu praktičnog dela nastave, odnosno da se održe eksperimentalne i laboratorijske vežbe uz sve mere zaštite. Naravno, to će sad sve zavisiti od smera do smera koliko često će student imati tu praktičnu nastavu. Malo pre smo gospodin Vukčević iz školske uprave Novog Sada, kada smo ga pitali kakva će biti procedura sada srednjoškolci i osnovci će od 1. juna dolaziti u škole, preporuka je, ali nisu obaveze da nose maske i rukavice. Evo da čujemo kakva je situacija sa fakultetima i dolaskom studenta na fakultete. Mi smo dobili jasne instrukcije kako treba da se ponašamo što se tiče zaštitnih mera i ja verujem da će svi fakulteti to ispoštovati, tako da u tom pogledu su svi spremni. Kad se može kako aprilski rok očekivati, kakve su tu organizacije, pitanja? Ono što prvo treba da se desi jeste upravo organizovanje, odnosno održavanje tog aprilskog ispitnog roka, ali za one fakultete koji taj ispitni rok imaju, a tek nakon toga će se pristupiti organizovanju ostalih ispitnih rokova, majski, za fakultete koji ga imaju, zatim junski ili julski ispitni rok. Neophodne konsultacije, da li će se održavati, kako to? O da, pa znate kako, ja mislim da je veoma važan zadatak pred nama da na neki način pomognemo studentima da lakše savladaju gradivo, a jedan od boljih načina jesu upravo konsultacije. Da. Kako se vama čini sad ovaj prethodni period od ovih meseci i po dana kada smo bili u vanrednom stanju, kada je u pitanju rad fakulteta, zaista su se, bar po pričama studenta sa kojima sam ja imala kontakt, profesori trudili, funkcionisala je dobro ta online nastava? Pa znate kako, to apsolutno zavisi od fakulteta do fakulteta. Svi su se trudili da u onoj meri u kojoj mogu da pruže to studentima i pruže. Nisu svi bili spremni za ovo, ali velik deo je učinio maksimum i bar je, ukoliko nije mogao da izvodi online nastavu u pravom smislu te reči, bile su postavljene prezentacije na razne platforme, tako da su studenti mogli to da koriste. A prijava maturanata u poslednjoj sedmici juna, je li tako? Tako je, tako je. Baš kao što ste rekli, u tom prvom upisnom roku prijava maturanata bi trebalo da se održi od 24. do 26. juna. Prijemni ispiti bi trebalo da se realizuju od 30. juna do 2. jula, odnosno da se taj upisni rok završi 22. jula, ali pričam o upisu na osnovne i integrisane studije. Hoće biti online prijave kandidata možda? Pa, o tome još na našem univerzitetu nismo razgovarali, međutim, sigurna sam da ćemo po tom pitanju postupiti u skladu sa preporukama i odlukama nadležnih institucija. A šta se dešava kada je u pitanju konkurs za upis Brucoša? Beogradski univerzitet je već objavio. Kada će Novosadski? Da, znam, videla sam to. Znate kako, procedura je takva da se konkurs objavljuje onog trenutka kada od pokrajinske vlade dobijemo odluku o tačnom broju studenata čije će školovanje biti finansirano iz budžeta. Čim takvu odluku dobijemo, mi ćemo konkurs raspisati. A do tada, na internet stranici univerziteta nalaze se tačno termini konkursnih rokova za upis studenata na osnovne integrisane studije, zapravo na sve nivoe studija i to za sve fakultete precizno. Tako da deca mogu da
vide i da, odnosno da planiraju kada će to da se desi. Novi smerovi ili imamo neki vesti? Ima, na našem univerzitetu uvek ima novih smerova. Ove godine nove studijske programe moći će da upišu studenti Filozofskog fakulteta, Fakulteta tehničkih nauka, Učiteljskog fakulteta na mađarskom nastavnom jeziku u Subotici i Građevinskog fakulteta u Subotici. Koliko znam, Filozofski fakultet nudi 3 nova studijska programa, Fakultet tehničkih nauka čak 6, Građevinski fakultet u Subotici jedan novi studijski program koji je još u procesu akreditacije i Učiteljski fakultet na mađarskom nastavnom jeziku je uveo sada 2 nova studijska programa. Odlično, novi studijski programi, a hoće li cene ostati stare kada su u pitanju bar oni studenti koji eto, neće uspeti da, što se popularno kaže, upadnu na budžet, već će morati da sami finansiraju svoje studije? Kakav je cenovnik? Pa znate kako, ja moram da kažem po tom pitanju, jeste, naš univerzitet je skroman, zaista svi fakulteti su zadržali iste visine školarina, izuzev medicinski fakultet je samo za neki 20.000 povećao školarinu za integrisane studije medicine, dok je Prirodno-matematički fakultet čak spustio školarine za skoro sve studijske programe na doktorskim studijama za strane studente i mislim da je to spustio za oko 1.500 do 2.500 evra. Da, kažete da smo prilično skromni. Kakva je situacija, recimo, kad uporadimo Novosadski i Beogradski univerzitet, što se konkretno tiče cena školarina? Pa znate kako, ja ne bih nikada da komentarišem taj deo, ali sve vam je to ponuda i potražnja. Tako da u skladu sa tim mi svi želimo da privučemo studente, da studenti dođu kod nas, da se upišu, a mislim da nekada i ta cena može da bude presudna faktor. Kako da ne, i cena i kvalitet, što pokazuju brojke. Kažite nam, da li se poslednjih godina povećava broj studenta koji dolaze u Novi Sad? Od prošle godine je trend krenuo nagore, tako da smo svi zadovoljni. E sad vidjet ćemo kako će biti ove godine. Međutim, pre 3 godine, znači to je išlo naniže, prošla godina je prva godina kada smo upisali veći broj studenata nego prethodne. Pa koliko će primati sad u Novom Sadu univerzitet studenata? Da li možemo da... Da, ja mogu samo da vam kažem šta je predlog, jer predlog Senata univerziteta je da ostane isti broj studenata čije se školovanje finansira iz budžeta. I to je, kao i prošle godine, i znam tu tačnu brojku, 8.254 budžetskih studenata, dok smo se samo finansirajući studente planirali oko 7.700 mesta, što je ukupno oko 16.000 studenata. Da, naravno, bit će dovoljno mesta za sve. I evo, samo za sve one koji nas nisu pratili od početka razgovora, da zaključimo, s obzirom na to da evo, znači, od petka zvanično počinju da rade, počinje praktična nastava, da kažemo za sve studente koji nameravaju od sledeće nedelje da dođu na fakultete, ta praktična nastava kako će funkcionisati, pretpostavljam da će ih profesori obavestiti da neće dolaziti u većim grupama. Kako da ne, jer profesori rade na tome, svaki predmetni nastav je napravio manje grupe studenata, 5 do 8, zavisno od veličine laboratorije, uz naravno sve mere zaštite da bi bili zaštićeni pre svega studenti i naravno nastavnici. Hvala vam puno. Korisne informacije za sve naše i aktualne studente, ali i buduće studente. Naravno, pratit ćemo situaciju krajem juna kada krene upis na Novosadski univerzitet. Hvala što ste izdvojili vreme za jutarnji program. Hvala vama. Hvala.